A konflikt može da se rešava prvi krug rešenja konflikta. I ovo što su već naše dame pomenule u prvom krugu razgovora. Kaže se problem, pozove se na razgovor. Znači, bio bračni, bio vanbračni. Znači, nešto nije u redu. Nekad se nama nešto čini, ali nebitno je. Čini nam se to. Zovneš, sedi da ti kažem nešto. To može da se zovne, sedi da ti kažem nešto. Može da se zovne, sedi da večeramo. Može da se zovne, sedi da popijemo po čašu vina, pa da ti kažem nešto. To je prevencija svađe. Ako se mi loše osjećamo iz nekog razloga, dobra prevencija je razgovor. Razgovor je zakon. Da, znači, tako. Suština komunikacije, kontakta, odnosa, svega živog je razgovor. Otvoren da se. Znači, razgovor koji može nevjerovatno mnogo da pomogne da se ne razvije svađa. Jer svađa nastaje od nerazjašnjenja, od nerazumevanja, nismo se popričali. Onda, u tom razgovoru, koji može biti na razne načine izveden, onda čuješ onu drugu stranu koja nešto priča tebi, kaže, čekaj, pa ja to ne vidim tako. Onda se suočimo u razgovoru da smo mi možda vidjeli nešto što nije baš tako kako mi mislimo, onda taj drugi kaže svoje. Onda tu počne jedna diskusija, ne svađa, čekaj, meni se učinilo da si ti rekla što si ti meni onako, ne, pa ja sam nešto drugo pre, ja sam ne... I odjednom, ti kad čuješ drugu stranu, ti kažeš, jao, pa ja... Koji obično neće šuti ako ideš ja sam se skoro naljutio, bre, što si ti uradila ono, a nije to bila istina. Znači, razgovor. Tako i je. Iz razgovora ti samo osjetiš kako to olakšanje. Kažeš, Bože, za malo se ne naljutih, za malo je svašta ne rekao, a ona žena nešto stotu stvar neku uradila koja nema veze s tim što sam ja mislio. Znači, savjet doktora Simića, prvo razgovor, a svađanje lako može, to je prosto ko pasulj.